Lisa. From all of us on Everything Frenzy. Molim te, Ružo. Zekane, zauzeta sam. Molim te, Ružo, toliko to želim. Molim te. U redu. Možeš da budeš jedan od tri medveda. Da! Neću da te razočaram, Ružo. Da, gde sam stala? Koji? Ne razumem, Zekane. Koji sam medved? Mama medved? Ha! Sjajno! Pokušat ću ponovo. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Ovo je tvoje. Hvala ti. A sada da završim pisanje komada. Ili nećeš ni da glumiš medveda? Neću više da smetam! Ups, izvini! Gotovo! Predstava je spremna! Zlatokosa i tri medveda. Jajno, Ružo! Ja ću da budem mama medved! Polako, imamo još glumaca u predstavi. Još glumaca? Da, tu su beba medved i tata medved. Da, i Zlatokosa i Vuk. Nema Vuka, Zekane. Drugari, da li vam se dopadaju vaše uloge? O, da, uloga naratora je naprosto fantastična. Zadovoljan si, Ostoja. Medonjo, ti si tata medved. Od uvek sam želeo da budem medved. Bane, ti si beba medved. Oh, zar ja da budem beba? Da. I Stano, ti si Zlatokosa. Daću sve od sebe u predstavi, Ružo. Videćeš, Stano. Zlatokosa je dobra. Baš kao i ti. Ja se nadam da ću da uspem. A naši mali žirovi će da budu vesela publika. Idite na igralište. Mi vežbamo za predstavu. Ovi mali žirovi su baš neposlušni. U redu, Ostoja. Ti prvi počinješ. Jednom davno živeše devojčica po imenu... Zlatokosa! Obožavam ovu bajku! I dobru predstavu koga ja glumim! Za tebe nema uloge, Plavka. U redu. Ja sam rođena glumica! Ispod ovog perja krije se prava zvezda. Polako, Plavka. Možeš da radiš nešto drugo. Zar ne, Ružo? Šta? Pa naravno. Zadužena si za ozvučenje. Ozvučenje? Šta je to? Pa, zvuci prirode. Ili životinja. Ne, ja ne želim time da se bavim. Ja sam prava glumica, drugari. A da li želiš da budeš rediteljka? Šta je to? To znači da si ti glavna. Ja volim da budem glavna. Odlično. Pripremi sve za predstavu. A ja ću da se pobrinem za kostime za naše glumce. U redu. Tri zdele za kašu i tri kašike, pa trebaju mi stolice. Nadam se da je Plavka dobro. Čini mi se da je nezadovoljna. U redu, Stano! Kakva divna kuća. Tako sam umorna i glas... Stano. Treba glasnije da govoriš. Oprosti, Plavka. Ovako, slušaj. Kakva divna kuća! Vidiš, treba da daš baš sve od sebe. Kakva divna kuća. To nije
beba medved. Ovo je beba medved. Gugi, gugi, gugi. Ko je spavao u mom krevetu? Kme, kme. U redu. A sada probaj ti. Gugi, gu. Ko je spavao u mom krevetu? Kažem ti da mama medved treba da nosi ruž za usne. Ona je mama medved. Ja ne želim da stavim ruž za usne. A ja ne želim da vičem. A ja ne želim da kmečim kao beba. Ja sam rediteljka i ja odlučujem o svemu. Ovo je samo igra, Plavka. Medolja je u pravu. Ja više neću da se igram. Zdravo, drugari. Kako napreduje proba? Zapravo, ne baš najbolje. Gde je Plavka? Otišla je. Sve vreme nam je samo naređivala. Ja sam morao da kmečim kao beba. O, ne. Drugari, vi pripremite sve za predstavu, a ja idem da razgovaram sa Plavkom. Plavka! Tu si. Šta se dogodilo? Oni me ne vole. Naravno da te vole. Već ne vole da im neko tako naređuje. Žao mi je. Samo... O, ja želim da glumim u predstavi. Molim te. Žao mi je, ali nije bilo dovoljno uloga. Ja sam pogrešila. A, zašto prelepa Zlatokosa ima samo tri medveda? Tri medveda nisu dovoljna. U pravu si, Plavka. Tri medveda nisu dovoljna. Kuda si krenula, Ružo? Vidjet ćeš. Počinje predstava. Kada počinje? Smešno je, smijećemo se. Smešno je. Žirići moji, strpite se malo. Predstava uskoro počinje. Gde je Ruža? Wow! Rekla mi je da uskoro počinje. Idem ja da je potražim. Ružo! Tada! Šta je to, Ružo? Odlučila sam se za jednu drugu predstavu, Zekane. Naziv je Stana i četiri medveda. Idemo! Četiri medveda? I tata medved kaže... Hej, ko je spavao u mom krevetu? A mama medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? I beba medved kaže... Kme, kme, ko je spavao u mom krevetu? O, naravno. I baka medved kaže... Ko je spavao u mom krevetu? Ja... To sam bila ja. I ja pišem pozorišni komad, Ruža. Zaista? Da, naziv je Ser Zekan i Zmajevi. O čemu se radi? Pa, ja sam hrabri vitez na belom konju. Ser Zekan? I spasavam prelepu princezu iz čeljusti groznih i strašnih zmajeva koji bljuju vatru i gutaju sve oko sebe. Zekane. Zvuči divno. Zamišljam sebe u ulozi prelepe male princeze. Sa rumenim obrazima. U pomoć, vikala bih. A onda bi me spasao prelepi vitez na belom konju. Tako je. Bila bih najlepša princeza. Baš teta. Mislio sam da ti glumiš zmaja. Zmaja? Jako smešno, Zekane. Jako smešno.
džinovski balon. Evo još jednog. Promašaj. Obožavam balončiće. To je sjajno. Evo još zabavnih balončića. Hej, evo Baneta. Zdravo, drugari. Pogledajte što ja umem. Ko želi da vidi moje novo raketa vozilo? Sjajno je. Još balončića. Medonjo. Pridruži nam se i uživaj u balončićima, Bane. Hajde, Bane, Ruža i Zekan prave najbolje balončiće na čitavom svetu. Moja raketica je bolja. Evo još jednog. Ruža i Zekan obožavaju balončiće. Skok, skok, skok! Poć, poć, poć! Zdravo, Bane. Ti ne duvaš balončiće? Nipošto. Balončići su dosadni. Zaista? Mislim da su baš magični. Idem do stane, naslikat će moj portret. O, tako znači. A mislio sam da si krenula na maskembal. Nikako. Balončići, balončići! Skok, skok! Vidi, kako to da Ruža i Zekan prave tako divne balončiće. O, ne, opet o njihovim divnim balončićima. Ja sam u nečemu dobar. U fudbalu. I to bolje od svih njih. Dokazat ću ti. Vidjet ćeš. Moji portreti su krasili mnoge zidove, ali ovaj će da bude najbolji do sad. O, vidi, Lolo, balončić. Prelepo, magično, tako općih. Golicljiva. Stigla sam. Kako da se namestim, da se naslonim, da se smeškam? O, šta kažeš na ovu pozu? Oprosti, Plavka. Upravo završavam slikanje Lole. Možeš li da se pomeriš ulevo, molim te? Zar ne treba da naslikaš mene? O! Da, hoću, Plavka. Prvo da naslikam Lolu. A koliko će to još da potraje? Stano, mogu li da pozajmim tvoj hula hop? Da, naravno. Hvala ti, Stano. Vidimo se. Poput letnjeg povetarca u jednom trenutku je tu, u narednom nestao je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Mogu li da pozemim tvoj pribor za veslanje? Naravno. Divan je dan za kupanjac. Ne želim da veslam. O, pa zašto ti je onda potreban? Saznaćeš uskoro. Jedna. Dve. Dovoljno su dve kapi, Ruža. To je veoma jaka pena za balončiće. Hajde da napravimo probni balončić. Ružo, Zekane. Zdravo, Bane. Imate li još pene za balončiće? Da, i to mnogo. Ako mi pozajmite penu, vidjet ćete najveći balon na čitavom svetu. U redu. Nemoj sve da potrošiš. Mnogo je jaka. Da li je red na mene? Sada ću da donesem penu. Dodajte dve kapljice. Jedna, dve... Ma kakvi, stavit ću sve. Prelepo je, Stano. Ali šta je s Plavkom?
Ne još, Plavka. Ne još. Kreni s nama, Plavka. Bane će da pravi balončiće. Bane! Ali Bane je rekao da je to dosadno. Hajde, drugari, pripremite se da vidite najveći balon na svetu ikada! O, bravo, Bane! Lep balon! Ne želim da bude lep, već najveći! Ovoga puta ću da uspem. Gledajte ovo! Kada bi Stana slikala malo brže, kao da čekam čitavu večnost. Uspeo sam! Čuvaj se, Bane! Pazi kuda ideš! Bane! Gledajte, moj džinovski balon! Manite me odavde! Neobično. Baloni ne mogu da budu tako veliki. Hajdemo, Zekane. Plavki treba naša pomoć. Kako da je izbavimo? Možda će balon da pukne. Ali ti si stavio svu penu. Napravio si najjaču sapunicu za balone na svetu! O, Bane! O, ne! O, pomoć! Držte taj balon! Ovo je savršen dan za potpuni odmor. Plavka, molim te, ne na moj čist veš, ne. Ups. Oprosti, Medonjo, imamo penušave probleme. O, ti si pravi umetnik, Stano. Hvala, Lolo. Pa, gde je Plavka? Vreme je za njen portret. Eno je i za tebe. Pazi! Pomozite mi! Pomozite mi! Kako da je spustimo? Ne znam, Zekane. Ja sam za sve kriv. Hteo sam da pokažem da sam ja u nečemu najbolje. A to je moj super snažni fudbalski šut. Pokaži nam sada taj udarac, Bane. Šutiraj u balon i pući će. To! Leti, Plavka, leti! Tako je. Niko na svetu ne šutira kao ti, Bane. Ali niko ne pravi ni balone kao ti. Nadam se. Jesi li spremna da me naslikaš, Stano? Plavka, već sam te naslikala. Baš smešno. Baš je smešno. Ružo, pitam se, zašto su svi baloni okrugli? Pa, zato što... jednostavno su takvi. Da napravimo kockasti balon? Ili u obliku zmije. A jedan u obliku ruže? To bi bilo zanimljivo. To su najlepši balončići koje sam danas videla.